Što se tiče projekata koje su, da kažem, u direktnoj nadležnosti Srbije i Srpske, vidite da sve ide u najboljem redu. Naravno da bi neke stvari volio da još brže idu u smislu rokova, ali generalno mi nemamo tu nikakvu dilemu da li treba da realizujemo. I na sastanku pre ove ceremonije događaja, predsednik Dodik i ja smo razgovarali mahom o tim najvažnijim infrastrukturnim projektima i saradnji i ekonomija, povezivanju Republike Srpske i Srbije. Ali kad se i Srbija i Srpska povezuju, morate razumeti da se povezuje cela Bosna i Hercegovina. Jer oni koji vole Bosnu i Hercegovinu, pretpostavljam, bi trebali da vole i Republiku Srpsku kao deo Bosne i Hercegovine. I to je uvek moj dobronamerni savjet političkom Sarajevu. Ako hoćete jaku Bosnu i Hercegovinu, treba samo da zavolite Republiku Srpsku isto kao što volite federaciju i vidjet ćete da će stvari biti mnogo, mnogo bolje. Što se tiče političkog Sarajeva, naša ruka saradnje je ispružena. Mi stvarno nemamo nikakav problem. Mi mislimo da bi dogovor Srba i Bošnjaka bio od velikog značaja za oba naroda i obe države. I to iskreno mislimo, iskreno verujemo. I ja verujem inače da kad bi balkanski narodi odlučivali o Balkanu, da bi bio mnogo bolja situacija na ovom delu Evrope. Ali istorijski gledano, ili kako je predsednik Dodik rekao, istorijske istine nam potvrđuju da često uvek dolazi neko sa strane da nam to Bože pomogne, a onda to baš ne bude pomoć, nego malo i odmogne u međusobnim razumevanjima. Ponavljam, predlog Beograda da se gradi autoput ka Sarajevu stoji, predlog da pričamo o pruzi između Beograda i Sarajeva stoji. Nemamo nikakav problem, želimo. Jer mi kad uradimo autoput do Sarajeva, a govorili smo o dve putanje, odnosno dve direkte, odnosno dva pravca, mi ćemo povezati naš narod u istočnom delu Republike Srpske, ali i Bošnjake u Raškom ili Sandžačkom delu Republike Srbije. Lakše ćemo dolaziti do Jahorine. Biće više gostiju. Prosto će ljudi više dolaziti iz Srbije u Sarajevo, ali i Sarajlije će dolaziti lakše do Beograda ili Novog Sada ili Niša, kako god. Verujte, spašće tenzije. Ti projekte donose dobru stvar, zato mi i pričamo o tim stvarima i verujemo. Da li će biti nekog velikog političkog dogovora ili ne, ne zavisi samo od nas, zavisi i od druge strane. Bojim se da se Srbija uvek ubacuje u kontekst kada nemate nešto drugo da ponudite svojim građanima. Kad ne možete pokažete ekonomske rezultate, kad ne možete pokažete da rastu plate i penzije, kad ne možete pokažete da imate nove velike infrastrukturne projekte, kad ne možete pokažete da radite nešto na unapređenju svoje države, onda tražite negde uvek krivca sa strane ili tražite da je neko tobože zlonameran pa nam zato nije dobro. Mi nikog ni za što ne optužujemo i hoćemo da sarađujemo sa svima. A naravno da nam je Republika Srpska uvek prva adresa. Izvinite, pa to je, rekao bih, prirodno i normalno.